Da, očigledno idemo bez džingla. Ana Vlajković ovde kod nas. Ana, hvala ti puno što si došla danas. I Bojan Borovčanin. Bojane, da se ne bi trudio da iščitam tvoju poziciju, hoćeš mi reći, dolaziš ispred... Pa dolazim ispred organizacije Nacionalna inteligencija NIT, čiji sam osnivač i predsednik. To nam je bitno. Da, bitno je, i također dolazim kao čovjek koji radi u zdravstvenom sektoru, kao bezbjednjak pri Ministarstvu zdravlja, konkretno Klinički centar Srbije, kao pomoćnik direktora za opšte poslove i bezbednost. Da, hvala puno. Ana, zašto mi je bitno da si ti ovde? Zato što u jednom našem prošlom razgovoru je ta jedna doza iskrenosti koju si ti iznela, jednog priznanja, jedne empatije prema svima onima koji te gledaju, da kažeš ja sam Ana Vlajković, ja sam alkoholičar, ja sam psihoterapeut, je dovela do toga, do priznanja mnogih mojih kolega, mnogih gledalaca, kako neko toliko iskreno, toliko značajno uvodi u proceduru sve ono što jeste, ne bi li drugima pokazao da treba da se otvore i da treba da nam se povere i prikažu. Molim te mi sa strane tvoje struke, razjasni ovu situaciju da kao da ne znamo šta se dešava i kao da nam nije jasno. Ali sad ne sa strane šta je bilo, nego sa strane kakva je situacija. Kako je sada? Znači, kako je sada? Jer ono što je sada bitno je sada i ovde. Znači, kako se mi danas osjećamo, kako se mi svi osjećamo, naravno misleći i na sve druge kojima je... Znate, postoje krugovi pogođenih nekim životnim događajem. I ti krugovi su kao kad bacite kamenčić u vodi. Prvo imate neposredne žrtve, svedoke, njihovih, to su takozvani primarne žrtve, znači svedoci, članovi njihovih porodica, znači braće, sestre, roditelji, drugovi, drugarice, u ovom slučaju nastavnici, rodbina, u ovom slučaju danas. Znači, to je primarni krug na koje treba odmah obratiti pažnju i raditi sa njima. Znate, postoji, onda imamo sekundarni krug, znači onda poznanici, porodice i tako dalje. Onda imamo taj treći krug, to su svi oni koji su posredno čuli. Znači, traumatizovana je region. Nije traumatizovana samo naša, da kažem, hajde, naša zajednica, znači negde Beograd, Srbija, već čitav region. Mi smo trenutno još uvek u stanju šoka i to stanje se sada novim informacijama, o novim događajima, samo nas vraća korak unazad. Znači, ne možemo da dođemo uopšte u tu fazu jednu shvatanja šta se dogodilo i kako je nekako... U stanju smo šoka, u stvari, kako je moguće da se tako nešto dogodilo. Znači, to bi trebalo ja tebe da pitam. Kako je moguće? Jer često sebi postavljamo to pitanje, ja mislim da sada već toliko puta postavljamo da je opšte mesto. Ali kako je moguće da neko na ovaj način procesuira bilo kakvu svoju poziciju, ili bilo kakav svoj odgovor, ili bilo kakvu svoju inicijativu? Znate da... Pa ne, ne... Da mi imamo odgovor na to pitanje, da psihijatrija, psihologija imaju odgovor na to pitanje, ne bismo više imali ovakve događaje, nigde u svetu. Dobro, ali mi ih nismo ni imali. Ne, kod nas ih nije bilo. Dobro, je li to neki znak? To hoće, mislim, ali pri tome ne želim da plašim bilo koga. Ne, ja uvek, mislim uvek, je uvek, ali evo, ovo je treći dan, govorim o tome da ovde u pitanju igra velikih brojeva. Znači, u pitanju statistika. Vi imate jednu Ameriku u kojima ne znam koliko stotina miliona stanovnika. I imate jednu Srbiju koja ima po poslednjem popisu 6 miliona stanovnika, 6,000 miliona stanovnika. Znači, nije pitanje, kod njih se to događa ovakve situacije 2, 3, 4 puta godišnje. Znači, nije pitanje da li će se dogoditi kod nas nešto, nego je samo pitanje kada će se dogoditi. Da, ali ono čime smo razočarani, mada nikome ne želimo ništa loše, ipak se desilo nama prvim u regionu. Slušajte, to mogli da se desi bilo gde... Toga smo svesni. Bilo kome... Kojim činjenjima možemo barem malo ili na pravi način da utičemo na psihu svih onih koji će gledati, evo i nas, i
još uvijek im je dostupno šta god drugo. I naravno, kako sa njima raditi na ideji da smo uradili sve što možemo. Nažalost, ja mislim da nismo uradili sve što možemo. Ne, ne, pitam sada. Ja upravo zbog toga ne želim. Ako krenemo od toga što sve nismo uradili, to može da traje danima. Sada, danas i sutra i preko sutra. Šta možemo da uradimo? Mi kao jedinke u okviru svojih porodica, u okviru svojih prijateljstava. Moramo da se slušamo. Moramo da se vidimo. Moramo da pitamo jedne druge, ali stvarno autentično zainteresovani, da ih pitamo kako si. Dobro, ali da li ti je potrebno? Izvini, prekidam te zato što me interesuje. Nema problema. Nešto, pričajući o ovim ljudima o kojima pričamo, namjerno kažem ljudima, su napravili katastrofalna dela. I kada je razgovarano, i kada su bili prisutni, i kada su bili tu, nije bilo nikakvih naznaka. Ja te ovo pitam zato što se desio i neki strah među ljudima. Iracionalan ili racionalan, ali tu je i postoji nos posle nekih dešavanja. Da li treba da sada obratimo pažnju ili kako? Jer sad, evo ja, ako te pitam, mogu da stavim za kraj da ko zna? Da. Najjednostavniji odgovor, znakova je bilo. Samo što nije bilo nekoga da ih primeti. Znači, znaci su bili tu. Znači, nemoguće je da nisu postojale neke promjene, ma kako suptilne, ma kako male, u ponašanju, u obavljanju svakodnevnih aktivnosti, u kontaktiranju spoljašnje sredine, u prijateljstvima, u odnosu prema slobodnom vremenu, u interesovanjima. Znači, nekih promjena je bilo, ali niko ih nije primetio. Znači, ono što je najstrašnije, što su svi ovi počinjelaci i osumnjičeni, znači sada, hajde tako zvanično se govori o njima, njih niko nije video. Ono što je sada strašno je što su oni sada postali svim vidljivi. I njihova možda i potreba da budu viđeni sada se zadovoljava na jedan način da oni postaju, nažalost, znači to dečak postaje upisan sada, u istoriju. Sada je pitanje za tebe, nego, ali moram ovo, i to sam čuo i juče, i znaš, kada kažeš da sada budu viđeni, to nam deluje kao neke scene iz nekih hollywoodskih filmova. Svedoci smo situacije da to se dešava na ovim društvenim mrežama. Biti viđen je premisa koja je iznad svih. Nebitno je da li to kvalifikuje jedno činjenje koje bilo kakvog racija ili bilo kakvog poimanja mogućnosti da neko se pohvali, da neko pohvali, da se neko pridruži. Znam, da, slušala sam i gledala i po tome se i razlikuju ova dva dela. U mnogome, znači negde veoma su različita. To nije ta vrsta vidljivosti. Ovo je autentična vrsta, znači da ja vidim tebe u tvom bolu, da ja vidim koliko je tebi teško, da ja negde osetim. Ne da ti kažem, ja znam da teško ti je, nego da stvarno budem za tebe tu zato što ti je teško. Ali to zahteva. Se slažeš da trenutno u društvu u jednoj školi postoje četiri pozicije, a to je žrtva, nasilnik, pomagač i posmatrač. Da, nažalost, da. Da. I da, u stvari, od svega toga, jedini koji bi nekako, koga bi hteli da, pored svih ovih što su uvučeni u to delo, je taj pomagač koji se čini kao empatičan i neko ko bi želao da u toj situaciji to sve izvuče na tu dobru. Pričat ćemo o tome. Ali ovih dana kada pričamo o tome da bi trebalo razgovarati i informacije tražiti, zadatu informaciju samo od stručnog lica i od onih koji to poznaju. Kako tvoja organizacija? Evo, nadovezat ću se samo malo na ovu tematiku. Ima dosta različitih stvari koje, da kažemo, su dijametralno suprotne u ova dva slučaja. Ali ima jedna situacija koja je poveznica cele ove priče. Popularnost. Mi malo pričamo o nekim stvarima koje su
u drugom planu, stavljamo ih u prvi plan. Ugnjetavanje, ne znam, neke druge stvari. Po mojim saznanjima, bavim se dugo tim nekim socijalnim pojavama društvenim i kako je ranije bilo, kako je sada trenutno stanje. Bojim se da je popularnost jedan od ozbiljnih problema današnje omladine. Oni žele da postanu popularni, ne biraju način kako i šta. Kod nas je problem to što nismo razliku ozbiljnu napravili i ozbiljan rez između toga šta je ispravno, šta je negativno. Deca su izgubila pojam i smisao toga sistema prave vrijednosti. Popularnost je postala fascinantna. Vidjeli ste da imamo devojčicu koja je dobila povrede, koja se snima iz urgentnog centra na TikToku. Vidjeli ste šta se sve dešava vezano za cjelokupnu ovu situaciju. Ta popularnost koju mi kao stariji, kao posebno vi ljudi koji ste bavite se, da kažem, umom i psihom i duhom, tim treba da se bavimo, da se te stvari jasno izdefinišu. Šta znači popularnost? Nekada davno, kad neko izađe ili sa robije ili sa zatvora, on je veoma teško mogao da nađe nekoga s kim kafu da popije. A sada, kada neko izađe iz zatvora i napravi neka ozbiljna dela, on postaje popularan. Svi lete ka njemu da popiju kafu s njim, da se druže, da ga predstave kao brata, kuma, prijatelja. Izgubili smo taj osjećaj. Ili mi imamo takav utisak. Malo prije sam sa Lukom pričao, pa vidite, nekako mi mislim, da nije... Ali sad ću vam reći iskreno. Utisak je, kad pričamo o globalizaciji, ono što se nama predstavlja, nisu svi ljudi u Srbiji loši, zli, nisu svi ljudi kriminalci, nisu svi, to je jedna mala manjina koja je nama tu uvijek pod nosom, koja se tu nama predstavlja, koja je nama tu non stop nešto. Ovaj dečak koji je uradio, ovaj zločin koji je uradio, on je hteo da bude popularan, da li u sportu, da li u tim istoriji, da li u školi. Međutim, kada je video da i nije postigao one svoje rezultate, radi svoje razmaženosti i ne pristupa ali roditelja ovdje prema njemu. Ali ovdje sad je opet u pitanju pretpostavke. A ja baš sve vrijeme želim da vodim razgovor s idejom da ne pa treba nisu, da pretpostavke. Nisu pretpostavke, ovo su činjenice. Zašto su činjenice? Pogledajte, činjenice su zašto su činjenice. Evo, već ću vam direktno. Pogledajte lajkove, pogledajte društvene mreže, pogledajte šta druga deca komentarišu i kakvu podršku daju ovim nasilnicima i ubicama, kakve god da su, koji god godina da su. Ubica je ubica. Tako da u ovoj cjelokupnoj situaciji je to ozbiljan problem. A šta je mene samo malo ovako, daj da kažem, osjećam nemoć, pored besa, pored tuge, pored svega toga osjećam nemoć. Ali tu nemoć moramo da otklonimo od našeg naroda. Kako? Sa direktnim stavovima, kako da nešto promenimo. Do sad je sve neka teorija, dužno poštovanje svima, ali svi nešto teoretišu, pričaju. Freud rekao ovo, ne znam, ko sve šta, ne. Ali mi u praksi smo zakazali. Najbitnije je spustiti se među narod, spustiti se među obične građane, spustiti ove ljude koji se pojavljuju u medijima i svukuda. Dajte da čujemo malo glas običnog čoveka. Ja bih volio da vam pokažem jednu poruku, da vam pročitam od direktno nastavnika. Juče sam bio u medijima i stvarno sam kritikovao naš obrazovni sistem i kako smo zatajali po pitanju dosta stvari, ali evo, pročitat ću vam jednu poruku koja će dosta objasniti o tome kakvo je stanje prosvetnih radnika kod nas u državi. Sad svi u tim radnim grupama u prosveti će reći ne, nije tako, radili smo, ne rade se adekvatne analize i ne rade se adekvatna merenja i istraživanja sociološka da bi se ovakve stvari rešile. Pročitat ću vam poruku, ostavit ću čovjeka anonimnim jer je ipak absolutno na teži način se i zaposlio da postane prosvetni radnik, ali evo pročitat ću vam. Kaže, prije mjesec dana u mojoj školi učenik 6. razreda osnovne škole izvadio je nož na nastavnika. Prije nedjelju dana otac učenik je javno pred svedocima prijetio je mojoj ženi da se neće na tome završiti jer je ostavila jedinicu malom iz svog predmeta. Mene je majka đaka zvala i žalila se da joj sina 3 godine, koji je 3 godine u gimnaziji, boli ruka jer mnogo piše na mojim časovima. Milion situacija na koje isto to ministarstvo šuti i žmuri. Što je u elektrotehničkoj školi, direktor posle 2 mjeseca pobegao glavom bez obzira, podneo ostavku odmah. Ministarstvo ćuti, ne radi se ništa, ljudi ne znaju šta se sve dešava po školama. Pa onda mi kaže, neka sam se javno obratio i neka sam rekao, treba da pričamo ljudi, treba da razgovaramo, treba da one probleme koje imamo da ukažemo. Zašto ne kažemo javno da pojedini ljudi koji se nalaze na određenim pozicijama nisu edukovani, školovani za taj posao kojim se bave? Znači, moraju biti profesionalci da se bave ovakvim stvarima. Kad se dese ovakve situacije koje se dese, mi onda možemo samo da te posljedice
pokušamo da nešto ublažimo. Postoje mere određene. Evo ja ću vam iznijeti moje mišljenje vezano za određene neke mere koje treba da radimo. Informacija. Na prvom mjestu informacija. Glavne osnovne informacije sa ulice smo imali od strane pozornika. Znači jednog običnog policajca koji je bio tu prisutan, koji je bio u narodu, koji je znao svako dete u glavu šta je, ko je, šta radi, kako se bavi, da li je agresivno, nije agresivno. I te informacije od deteta, od domova zdravlja gdje se rade određene analize, pa se vidi da dete pokazuje neke sklonosti, slabosti, da li anatomske ili neke druge duhovne prirode, duševne prirode. Dajte da napravimo jedan program da se uvede to sve. Dajte da malo napravimo sistem. A da ne pričamo o sistemu obrazovanja, gdje deci moramo da pričamo o jednim osnovnim stvarima. Kad je gdje bio, koji rat, treba da znamo. Ali mi ne znamo šta je stid, mi ne znamo šta je sram, mi ne znamo šta je čast, šta je dostojanstvo, šta je porodica, šta su osnovne društvene ćelije oko kojih mi treba da se vežemo. Tu smo pali kao društvo, 20 godina nam se dešavaju takve stvari i onda na sve to, na jedan nestabilan mozak, dobijamo ovakve neke sadržaje poput filmova, poput spotova raznoraznih i svega ostalog i onda to ostaje nama zapisano trajno u našoj memoriji i mi se poistovećujemo sa tim takvim licima. Još jedna stvar, roditelji se ne bave decom u kom smislu? Kako je u školi, šta si dobio? Ne, treba da pričaju o čemu ta deca pričaju. I šta je mene najviše iznenadilo, što su deca u našim školama očekivala ovakve stvari. Mi roditelji smo zgranuti, zbunjeni, mi smo ono kao da smo pali sa Marsa, ali oni su očekivali, jer u svakom tom razredu postoje određena problematična deca na koju vaspitači ne mogu da utiču. I ne znam da li znate da mera izbacivanja samo iz učionice je zabranjena mera. Da mera staviti dete u ćošak malo da se dozove pameti, da se koncentriše, je izbačena mera. Čak može da nastavnik ostane bez posla. O tome ja pričam, o tim promjenama zakona, zakonitosti i o našem pristupu cjelokupnoj toj situaciji. Moramo se mijenjati iz korena. Ovo je posljednji neki period kada ili ćemo se dozvati sebi ili ćemo izgubiti sve moguće. Ja ovo doživljavam, vjerujte mi, kao jedan virus, nevidljivi virus, kao što je bila, ne znam, korona ili kakav neki drugi virus. Ušao je organizam. Organizam koji se zove srpsko društvo. Ne vidimo ga, ali moramo se boriti protiv njega. Kada pričamo o tim novonastalim idejama ili uticajima, mislim da je to na jednom globalnom nivou. Nažalost, nama se zbog nečinjenja ili nepravnog činjenja sada ovo... Pa moramo da predviđamo. Ali morali smo da predviđamo. Mi kao roditelji. Vi ste roditelj? Roditelj petoro dece. Petoro dece. Koliko imaju godina? 18 do 8 meseci. Razlika. Znači, vi imate jedan ozbiljan roditeljski staž. Da, ali bavimo se sa njima. Da, ali, razumijete? Mislim, ja postoje ljudi koji nemaju decu, postoje neke druge teme. Svi pet čerki, ili tako? Svi pet čerki. Dobro. I veoma sam saosjećen sa svim ovim žrtvama. I doživio sam i stres sam kada sam na urgentnom centru. Dočekivao tu povređenu decu, jer je prva informacija bila pucnjava, vračar, stradala su deca, dolazi hitna, ja izlazim iz upravne zgrade, trčim dole, dolazi sanitetsko vozilo, izlazi i iznose devojčicu. Danas ova deca sva se oblače u sličnu garderobu. Ona imala takve pantalone kao što je moja ćerka Tara imala. Istu boju kose, okrenuta sa strane. Zamislite, na metar vidite, iznose dete, mislite da je to vaše dete. Prilazim, pogledam, na moju sreću, na nečiju nesreću, vidim da to nije moje dete. To je taj stres, taj osjećaj bola i te situacije kada vidite to, to je teško objasniti. I tog transportnog radnika koji izlazi, plače, povraća, pa plače, ne može da se dozove tome, te scene koje će ostati u njihovim glavama. Zamislite tu decu koja su doživjela taj masakr da vide te sve stvari. Mi moramo da zaštitimo dete. Mi moramo kao prvu nacionalnu notu da postavimo primarno dete. Da ih je što više, ali i da se bavimo tom decom. Nije pitanje samo kvantiteta, koliko ćemo imati dece, kolika će naša nacija biti. Ljudi, bitno je kakvi ćemo kvalitetom da budemo, koliko ćemo duhovno biti uzdignuti, moralni, kako ćemo biti. Kaže, gledamo šta nam dolazi sa zapada, šta nam dolazi sa... Bavimo se sobom. Dajte ovo konačno lično, je vrijeme, dajte, bavimo se sobom. Slažem se, dajte ovo lično iskustvo. Lično iskustvo, ne, da. Hoću drugo to da vas pitam. Pitan. Kako ste razgovarali sa svojim decom? Šta su vam rekla? Ja sam već u zadnjih nekoliko godina u razgovoru sa decom, jer iz generacije u generaciju primećujem da ta deca, što su mlađa, iz tog okruženja sve su na neki način gora.
U kom smislu gora? Zato što su... Možemo drugi termin da iskoristimo? Mislim, možemo. Ajde, da nađemo. Specifičnija, mogu tako da kažem, ali razumjet će nas. Ne tražeći opravdanje mi za koga. Treba da pričamo prostim srpskim jezikom da nas svi razumije. Ali da tražimo izraze. Ne možemo se protiv... Razumeću vas. Vidim da su po svom ponašanju, po svom stepenu agresivnosti, po određenim pogledima na život deca, kako su mlađa, sve specifičnija i specifičnija, ako mogu da se tako... A zašto? Nenormalno je da se deca u 13-14 godina oblače u crno, šminkaju u crno, da imaju neke pokrete, darkeri, nenormalno je da pale ikone. Dajte mi neki drugi primjer. Reći ću vam direktno, nenormalno je to. Nenormalno je da se toliki stepen duvana, cigareta koje su, vidite kolika je cena, toliki stepen narkotika, toliki stepen nasilja u školama dešava. Iz godine u godinu. Svakako podržavam vaš ovaj početak emisije, ovaj koji ste iznijeli. Imamo dve stvari. Analitika, statistika. Statistički podaci. Tim treba da se bavimo. Kako je bilo pre 5 godina, 4, 2 godinu nam pokazuju strašne podatke da smo sve specifičniji i specifičniji negativno. Hajmo da mijenjamo te stvari. Brojevi govore. A nauka će dati odgovor na te sve stvari. Nekada prelomne situacije koje su čak i ovako loše i za koje možemo preko kolena doneti neke odluke, jer sigurno da će one u prvom trenutku popraviti neke, ali represija nikada nije odgovor. Nikada nije rešenje. Nikada nije rigidnost odgovor. To se nikada ne dešava. Zato želim da biramo, a pogotovo vi koji imate... Ne, to će napraviti veći problem. Apsolutno. Da pitam samo nešto. Kako treba da pričamo? Kako otvoreno, da otvoreno, šta znači bez otvoreno? Predrasuda, znači bez osude je li ovaj razgovor kada malo drugačija nijansa priče, malo je onako energičnija, je li to treba da prihvatimo kao način da kažemo da, uzet ću od toga sve ono što je dobro, pa čak i ako mi nijansa i pakovanje nije baš tačno. Ja moram priznati da sam se u jednom trenutku, da sam krenula telesno da se povlačim, zato što je za mene ovo bilo u sklopu svih ovih događanja previša agresije. Da. Ja često radim sa vrlo agresivnim klijentima koji imaju problem kontrole besa. Ali sada u ovom trenutku žalovanja i u ovom trenutku tišine, u stvari, mislite koje da treba Srbija da bude. Mislite da Srbija nije besna, evo pričamo o tome. Ne, jeste, mislite naravno. Da Srbija nije ogorčena i besna? Mislite da stanovništvo nije onako utučeno radi cjelokupne situacije? Narod čuti, godinama narod čuti, pokušava da institucije određene stvari urade, preduzmu, ali bes koji je u nama možda nekada bude i koristan i pozitivan, u kom smislu? Ako ga usmjerimo pravilno, nemojte samo da mislimo, dosta ljudi srećnim koji samo retorički pričaju, razgovaraju. Ja direktno sa organizacijom, ne govorim o vama, ne govorim o vama. Ja kao predsjednik jedne organizacije, ne govorim o sebi. Kao ja. Govorimo o delima i onome čime se mi radimo i čime se bavimo. Kakvu decu okupljamo, koliko pomažemo, šta radimo, to naša dela govore o nama. Do sad svi nešto pričaju samo o sebi. Dajte da naša dela, da mi svojim primjerom pokazujemo nešto. Slažem se sa vama da je možda moj nastup malo energičniji. Generalno sam čovjek u sportu, generalno sam taj tip čoveka. Ali generalno sam stvarno i povrijeđen čovjek zato što smo kao društvo došli do ovakve situacije. Ljudi ne znaju neke ekonomske problematike koje se kriju za svega ovoga. Kao grad Beograd imamo problem. Kako mi da objasnimo svijetu? Taman smo malo oprali neku tu zapadnu sliku nas. Kako da objasnimo svijetu sve ove stvari? Ja se samo ne slažem sa specifikacijom zapadnu sliku nas. Mislite ono što misli zapad o nama? Pa misli zapad o nama. Jer ne mislite da je utjecaj jedne ili druge strane. Utjecaj svega i svih. Primjer medija. Imamo rat ovdje na ne znam koliko koji se vodi i gdje deca prisustuju svakodnevnim izveštajima sa radnjih izveštajima koliko ljudi je poginulo. Koliko se dece smeje, koliko dece peva. Pogledajte igrališta su prazna. Zašto ta deca i kad uđete u školsko igralište, to su ironični smehovi. Bojim se da moramo se vratiti deci. Apsolutno, samo da korigujemo nijanse, ali da inicijativa i da fokus bude na tome što moramo da menjamo. Doktorka Olivera Aleksić-Hill iz institucije koja se bavi psihologijom dece. I mislim da nam u ovom trenutku baš ona i jeste najbolji sagovornik za ideju kako da razmišljamo u prilog tome, a da smo jako daleko, možemo iz pozicije roditelja, možemo iz pozicije rođaka, možemo iz pozicije
psihoterapeuta, ali tražimo mišljenje nekoga koji je baš u kontaktu sa decom ovoga trenutka. Doktorka, dobar dan. Hvala vam što nam se javljate. Kako da formulišemo izlaganje? Kako da razmišljamo? Šta nam je činiti i šta su preporuke? Vi mene sad pitate vezano za posljedicu ovih svih događaja i kako da razgovaramo sa decom. Da, pitam vas ono što je vaša prva primisa u ovoj situaciji. Radite sa decom. Mi svi ovoga trenutka smo u nepoznanici sa tim kako da im priđemo, šta da mislimo, šta se desilo, otkuda da su tako agresivni. Šta vi u ovom trenutku prvo razmišljate da treba da saopštite našim gledocima, a onda ću se ja uključiti u priču. Pa znate kako, kod nas dolaze deca koji imaju probleme mentalnog zdravlja. Ali ovo nije klasična situacija koju mi susrećemo svaki dan. Da. Ono na što treba da reagujemo jeste da svi zajedno, kao roditelji, kao profesionalci, pomognemo deci da se razvijaju u što boljem društvu. Da, obzirom da ste specijalista dečije psihijatrije, samo da vas pitam ovo. Često dajemo sebi za pravo da kažemo da su se deca promenila. Često dajemo sebi za pravo da kažemo da drugačije razmišljaju. Često dajemo za pravo da su možda izrelije u svojim godinama nego što to godine pokazuju. Jesmo li u pravu, smemo li to tako da specifikujemo ili apsolutno grešimo? Pa nešto od toga je tačno, jesu zreliji nego što smo mi bili u njihovim godinama. Vremena su se promenili. Tačno je da su izloženi različitim medijima, različitim situacijama, izvorima informacija koje mi nismo imali. Ali mislim da mi kao roditelji i kao odrasli ljudi koji se bavimo njima na različite načine, moramo biti više prisutni. Da. I da ih više osluškujemo i da pokušavamo više da ih razumemo. I onda ćemo moći i na vreme da reagujemo. Da. Kad već ovako kažete, a kada nam kažete da više, da bolje, da nađemo i vremena, mi često to i želimo da učinimo, samo ne znamo način, ne znamo kako, nismo iskusni u tome. Kako ovog trenutka ili već od ovoga trenutka pričati sa decom u svom okruženju? Pa znate, moramo oslušiti prvo šta oni misle. U kom smislu? Kako oni razmišljaju, šta oni znaju. Ne samo o ovoj situaciji, nego uopšte o problemima s kojima se suočavaju svakodnevno. Umesto da držimo predavanja, potrebno je da budemo strpljivi i da budemo tu za njih. I ako smo strpljivi i ako imamo dovoljno vremena svakodnevno, naše dete, naša adolescent će nam prići i imati poverenje da nam kaže teške stvari koje ga mukče. Da. A jel imate... Ako mi to ne možemo da mu pomognemo, izvolite. Tu su osobe koje su za to osposobljene. Da. A evo sada ću odmah da vas pitam. Ja mislim da jedno 90% nas koji nekako smo introspektivni i koji razmišljamo o sebi i o svojim činidbama, mislimo da u ovom trenutku možda nismo kapacitativni da na pravi način porazgovaramo sa svojom decom. Šta vi mislite o tome? Koliko i na koji način bi trebalo pristupiti ovom problemu? Koga pozvati? Gde tražiti savjet? Možete svi da se uključite. Pa znate kako? Hvala. Vezano za ovaj užasan događaj, nismo ni mi spremni da na njega reagujemo. Kad kažete nismo ni mi spremni, na koga mislite? Mislim na stručnjake koji su se suočavali sa raznim stresnim događajima, ali ne baš ovakvim. Znači, mi vučemo neke paralele iz naših stresnih
situacija i znanja, ono što smo pročitali, ono što smo doživjeli za vreme poplave, za vreme pandemije, ali ovo je nešto sasvim drugo. Da. A ja sam na početku ovog našeg razgovora, poslije ću ti dati reč, uzeo razmišljanje Marčela koji kaže ne svodimo ovo na jedan razlog. Ne uklapajmo ga u ono jedno nešto što inače mislimo i čime sve objašnjavamo. Šta god to bilo za svakoga od nas. Izvoli. Apsolutno se slažem. Znači, on je jedan mudar čovjek i ja sam njegove reči često citirala svoje deci i njegove pesme smo slušali. Tako da, ono o čemu treba da mislim u ovom teškom trenutku je šta svako od nas može da učini i da pomogne. Da se nikada više ne ponovi. Da. A ne da upiremo prstom u to da ja pričam da je kriva, ne znam, država i da je kriv zakonski sistem, nego ja da pričam šta ja mogu da pomognem. Da. Iz te ideje smo danas... Da mišta i svi drugi da pričaju iz svog domena. Dobro. Ana? Da, ovo što je doktorka Hill rekla da mi kao stručnjaci nismo pripremljeni, nismo opremljeni, ona jeste u velikoj meri u pravu. Zato što ne postoji za ovakve slučajeve, apsolutno niko nije pripremljen, malte ne nigde u svetu. Jeste, u Americi. Postoje timovi u Izraelu. Ja sam prošla neke obuke i mislim da sam jedina u regionu koja je prošla tako sveobuhvatnu obuku za te krizne intervencije u zajednici. Znači, koja podrazumeva i deo i policijske i vatrogasne obuke i svašta još. Znači, ja mogu praktično da rukovodim kompletno nečim. Ja sam rukovodila psihološkom podrškom, znači, tokom poplava 2014. godine. Ali radi se o tome da je to potpuno drugačija situacija nego ovo. Ovdje je pogođen veliki broj ljudi direktno kada su poplave u pitanju. To je, znači, se radi na jedan način. Ovo je traumatska situacija, jedan traumatski događaj, to je sada već više traumatskih događaja koji su se dogodili, koji su pogodili određene zajednice. Mi školu moramo da gledamo kao jednu malu zajednicu. Postoje ljudi u školskoj upravi, koji su trenirani u periodu 2000-ih godina, koji su obučili zatim stotine kolega po Srbiji, znam zato što sam jedan od autora priručnika, znači u samom školskom sistemu postoje ljudi koji su obučeni za reagovanje u ovakvim situacijama, u sličnim, znači u situacijama iznenadne smrti učenika, nastavnika, radnika škole. Hoćeš da kažeš da ljudi postoje? Ljudi postoje. I znam za jednu osobu, evo znam da je angažovala školska uprava ove Beograd, je pozvala telefonom. Ali problem je u tome što nešto što je rađeno od 2009. do 2014. godine i završilo se sa priručnikom krizne intervencije u vaspitno-obrazovnim institucijama, znači priručnik za reagovanje, znači gde postoje... Koliko nastavnika pročitam taj priručnik? To je distribuirano, ja znam da su... Po prilike, da li znate? Ne, ne znam, sadno, mislim, znam da je u ogromnom broju. Ja znam da potpišem da 90% nastavnika nije imalo prilike da taj priručnik drži u svojoj ruci. Nije to, govorimo o tehničkim stvarima. Tehnički, ja nisam... Dosta lepih stvari je napisano, urađeno, ali nije sprovedeno u delu. Postoje ljudi, znači ovdje koji su pripremljeni, samo to hoću da kažem, koji su pripremljeni za reagovanje upravo kako da razgovaraju sa roditeljima, kako da saopšte informaciju i sve ostalo, koji su psiholozi, pedagozi, znači koji su članovi stručne službe. Jesu li aktivirani? Direktno pričam. Evo, direktno ja znam za jednu osobu koja je prošla obuku od početka do kraja. Ostali da li su aktivirani? To je vaša branša. Koliko ljudi je direktno stavljeno na raspolaganje državi da mogu da raspolažu sa njima? Tih školovanih, edukovanih ljudi. Evo, ja sam se stavila na direktno raspolaganje. Ko još? Uglavnom me kontaktiraju telefonom. Ko vas je pozvao ministarstva? Niko, naravno. A nije naravno, to je nažalost. Ako me razumiješ, izvinjavam se, onda me pitate zašto imam neku malu dozu. Ne, ja razumem, ali sad pričamo o institucionalnom jezikom, da mi ne biste nešto pogrešno rekli. Obično ljudi, malo ljudi, imaju ljudi predrasude kad vide neko da je onako malo trenira. Ne, nemam ja problem. Najbitnije je mozak nabildati u svojoj ovoj cijeloj situaciji. Ovdje problematika jeste, znači ne ubija
pištolj je puška, ubija mozak. Ubija čovjek. Ideja, ideja. Sad kad mi kažemo radit ćemo to, stavit ćemo kade vrata, stavit ćemo katance na ključeve. Ma ne, to... Ne. Ako je ubica odlučio da ubije, on će otići u Maxi, kupit će alkohol, napraviće halt. Nećemo uopće da im dajemo prostora da o tome razmišljamo. Ja vraćamo se na tematiku. Ja mislim da svaka vrsta preventive... Treba profesionalce. Evo, vas gledam u oči i kažem, vi ste profesionalac i kažete da imate za sebe zvanje i znanje i titule i daleko od toga i vidim kako pristupate svemu ovome i verujemo. Ali morate biti tu, a ne od samostalno da se nudite, nego vas mora onaj prepoznati koji je iznad vas. Evo, da li smo vraćamo se na one stolice, na tim stolicama treba da sede profesionalci, ljudi koji znaju svoj posao. Kad ne znate svoj posao, kažete, ja nisam za ovo, zalutao sam. Moralno je, normalno da se daju neke ostavke, normalno da ljudi kažu, izvinjavam se, ja ali ovo ne znam da radim. Ja ne primam sve klijente. To je prvi korak. Ako tražimo dobar prvi korak, onda mislim da je ideja da mi preporučujemo sa ove strane i iz ove ideje. Stručni i profesionalni timovi. Tako je. Ja moram samo doktorku Hill da pitam za kraj još jednu stvar. Obzirom da ćemo... Mogu ja da se uključim? Može, naravno, slobodno, ovo je razgovor. Pošto nisam htjela da vam upadam u reč. Znači, mi imamo svi zajedno najmanje svako po 10, 15, 20 godina u mentalnom zdravlju. Znači, radili smo sa stresom. Da li smo radili sa ovakvim stresom ili drugim, svakako znamo tehnike za rad sa ljudima koji su akutno ugroženi i za produženi stres. Tako da smo mi ponudili telefone za hitnu pomoć, linije koje obrate roditelji, nastavnici, prijatelji, deca, SOS linije koje su dežurne svaki dan na Institutu za mentalno zdravlje i mi na taj način u ovom trenutku hitno pomažemo i to traje već 2 dana. Da. Već tek ili kako god, znači imamo jako puno poziva i pokušavamo da ljudima se nađemo koji imaju potrebu za našom pomoći. Također i naša vrata su otvorena koja nudimo svaku vrstu pomoći psihološke koje sa našim znanjima možemo da ponudimo. Tako ja mislim da svaka vrsta pomoći u ovom trenutku. Naš plan da se uključimo i u timove za škole koje su ugrožene, odnosno zapravo gdje su deca koja su stradala, jer su tu i nastavnici i deca koja su pohađala Ribnikar, muzičku školu i baletsku školu uporedo. Svi su jako potreseni i naši timovi mobilni će pomoći školama, naravno i drugim ukoliko bude bilo potrebno. I tu smo na svaki poziv. Eto, to je moja bila potreba da vam kažem šta smo mi kao Institut za mentalno zdravlje uradili u ovom jako teškom trenutku. Ja mislim da svaka stručna pomoć u ovom trenutku je potrebna. Nekako svako sa svoje strane da priloži ono što najbolje ume i ono što najbolje ja zna. Ja sam u kontaktu, Boško, sa kolegama iz Instituta za mentalno zdravlje. Znači, oni koriste i materijale koje smo mi razvijali tokom godina. Upravo kažu da im je to referentni materijal za rad u ovim situacijama, zato što ovo je specifična situacija. Bez obzira koliko iskustva mi imali lično u radu sa traumom, sa stresom, sa krizama, ovo je situacija sa kojom stvarno niko od nas nema iskustva. Niko. Kao roditelj, još jednom vraćam na tu poziciju. Kako ste se ispričali sa svojim ćerkama? Šta ste im rekli? Prva i osnovna stvar što sam im rekao, da ne smeju da imaju strah, da ne smeju da padaju u depresiju, da moraju da veruju u bolje sutra, da moraju pozitivne misli da imaju koliko god su ovo teška vremena, to i poručujem i našim gledalcima. Jedna od najbitnijih stvari je biti pribran u cjelokupnom ovome ludilu od informacija, ludilu od događaja. Biti pribran, pobediti taj strah. I to je ono što sam ja pokušao, uvijek kažem pokušao, vidjet ćemo da li sam uspeo svojoj deci da prenesem. Moramo biti pribrani, moramo da verujemo u bolje sutra, moramo da doprinesemo tom bolje sutra kroz ovakav jedan pristup profesionalan cjelokupnoj ovoj tematici. I moramo da znamo da uvijek dobro pobjedi zlo. Jer da zlo vlada svijetom, svijet bi davno nestao. Tako da uvijek postoje neki dobri ljudi koji će ipak biti tu da pomognu. Verujte u sebe i stvarno one 3 riječi, ljubav, vera i nada, one treba da budu vodilja svoj našoj deci pa i nama samima za sve ovo. Hvala vam puno. Izvoli. Mislim da je sada trenutak kada treba da tihujemo,
i da tugujemo i da nekako svi polako krenemo da spuštamo tenzije, jer posle početnog šoka normalno je da dolazi do faze besa, traženje krivca, to je potpuno sve normalno. I ovo su sve normalne reakcije i naša malo žustrija rasprava i korišćenje možda neadekvatnih izraza je sve posledica u sredi toga naše normalne reakcije na nenormalnu situaciju, na nenormalne okolnosti u kojima smo se našli. To sve nam neće pomoći zato što je potrebno vreme sada za tugovanje da odvojimo i vreme koje ćemo u stvari negde posvetiti sebi, našim najbližima kao vi s vašoj deci, gde ćemo se ja sa kolegama ću raditi ono što ja znam da radim i onda ću se posvetiti svom mentalnom zdravlju kada prođe taj neki period. Hvala vam puno. Na razgovoru, na ideji da eto, svako doprinese sa svoje strane onoliko koliko može i koliko zna.